O, ljudine moje, pa jeste mi dobro, dobrodošli svi u novi video. Halo ti, brate moj. Impe, šta ti je bila, šta zderiš? Dižem tengove! Pa kakve tengove dižiš, budalo je? Evo, ovaj će da nas ubije. Ljudi moji, lajkujte video ako želite još ovo, pošto je brutalno. Tako je, braćo, tako je. Znači, danas šta radimo? Im padne, rec ti, molim te. Sad, pa dižemo tengove i postajemo jači, ima da vučemo brodove. Ma ima brodove, da, ma, halo, znaš Titanic koliki je bio? Ja. Titanic ćemo povući, braćo. Znači, moramo postati koliko ja. Znači, šta je fazon? Fazon je sam da vježbate, da se buildate, da ovo, da ono. I to ti je to. Znači, to ti je čitava pojenta igrice. Idemo na ovom klipu. Idemo 4 lajka. Tačnije, ovo je 4 i ovo pola. Znači, 4,5 lajka. Idemo na ovom videu. Lupte vi svi koji ste novi, subscribe i upalite to zvonce. Jel tako im pekonjino? Halo? Tako je, nikako drugačije. Pa tako je, nikako drugačije. E, još nešto, još nešto. Na trovu mi malo fali do 50.000 followera. Tako da ti, brate moj, ako slučajno razumiješ me, pratiš tamo ili me ne pratiš, zaprati me, znači burazeru sad i odma i obavezno palite, idemo na notifikacije, a im padin ja danas vježbamo. Impe, alo, šta je? Sada skriš da idemo na ove trake da trčimo. Pa da li bi bilo dobro, mislim, kontam ja nešto, razumiješ, trenutno smo stik, kao što vidiš, stik, znači nije ja dobro nevalja. Ja sam već malo bolji, vidi, ja sam deblji od tebe. Oj, nešto... kako ste toliko, a ti si prije počeo ovo jedno. Brzina 14. O, pa i meni isto, Impe. 1-2, 1-2, op, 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 da ništa ja ne napredujem. Zanimljiva igrica, ne znam šta bi ti rekao, da li napredujem, da li ne napredujem, dobijam možda neki boost, ne, e, pa evo napredujem ja. O, 14, sačka 14, brate, meni. Daj mi rec kako ti je 14, pa trči, trči, budalo, trči, moraš trčati. Evo, trčim. Impe, evo 14, sačka 2 mi je. Ma vidi ovaj, hoće da me udari, dođi vam, da Bog da se ustro. Impe, pomozi, burazir, udaraj ga. Evo, evo. Udaraj ga, buraz. Dođe da te nabijem per, dođe da te nabijem per rukama svojim, jakim. Ljudi, možemo se i boksovat, ja od opet trenirat. Ne možemo mi njega ubit, čoveč. Vidim, ja burazor, znači lik je prejak, tako da moram da treniram, ajmo. Ej, da, kasnije ćemo da dobijamo sve veće i veće ove tengove. Znači, tengove, braćo moj, Impe, znaš tako on tam? Pošto vidim ovdje lijevo da imaju petovi neki. Opa, Impe, dobio sam nešto. Dođi, pomoći, ali skoro sam ga ubio. Bjerž, bjerž. Udaraj ga, sad ti imao. Evo, udaram, brat. Ma čije lovo jebo, tom pola helta ima im. O, ubit će me! Pas, bježi, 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 ubit će te. Ti ga sad malo, ti ga sad malo, ja se heal. Ne, udaram, udaram. Ne! E, kad dižeš tengove, mislim da ne može ništa. Šut, pa i ja mislim, tako da samo diži tengove, znači treniraj burazeru. Vjerovatno ćemo mi, ljudi moji, u jednom trenutku da dobijemo i veći tengove, tačnije da kupimo veći tengove, tako da to će da bude jako, jako zanimljivo. Koliko imaš mišića, Impe? 121. O, Impe, plavo mi nešto, buraz, halo? Vidim, koliko ti imaš mišića? Koliko ti reče? 121. Impe, otkud ti toliko govno jedno u sranu? E, pa vid, postao sam ljubičasti ja, veoma ja. Pa dobro, ali otkud ti toliko, pitam te? Pa ja tek 57, buraz. A? Pa 57 tek, brate moj, pa nije ljudi u red, lajkuj video. Ti, brate moj, lajkuj video i obavezno opet kažem ako ste novi, lupite subscribe, šta treba? Pa trebalo bi se možda pobiti, možda ako ubijemo jedan drugog, možda nešto dobijemo. Pa ne pusti me da te ubijem, dođi vam. Aj. Dođi vam. Impe! Neću, ajde, pani, ubij me. Ali buraš, ja nešto ovaj moj slabo boksuje, vidi. Aj, vidiš, dobar si, dobar, sajmo još malo, još malo, još malo. Jedan, dva, ajde vidimo. I hoćeš dobit šta? I? Jesi dobio šta? Ne znam da se ništa dobio, odmah nastavim, nastavljam da treniram, tako da, braćo moja, šta da vam kažem, šta da vam kaže. I Impe, jesi ti dobio ovih neki, ovih drugi pojena nešto? Gemova, 25 ima. Ja, 5 ima, otkud ti toliko govno? Odo trčat, pa ne znam, brate. A buraz, ba, nije u redu. A kako ste brzo trčuo? Ne znam, nija, brat. Stani, Impe. Šta je? Evo ovdje otključujemo posto novi tengove, burazor. Joj, igrice je dobra, je. Treba nam igrat u snagi. Igrica, ljudi, moji, obavezno pišite da li želite možda još jednu epizodu. Ako želite, nema problema, znači lagano ćemo im padin i ja to da snimimo sad i odmah, ako me razumijete, jel tako, Impe, konjino, šta ti je? Ako je nikako drugačije, vidi ovo, brate, dižemo ove. Koliko imaš, koliko imaš, brate? 143. Tvakača, molim. Koliko ti imaš? 96, buraz. 96, treniram ko nikad, treniram ko nikad, opasno sam lud, opasno, eto što sam lud. Bogam, ja već dižem ove velike tegove. Pa svaka tebi čast, govno jedno, ali ja bih rekao da sam se ljud malo popravio, jel da nisam više onoliko mršav ko što sam bio na početku videa. Opa, još 7 gemova, idemo, samo jako, samo hrabro, 110 mišića imamo, tako da cilje, znači da imamo što više mišića, polako, ako da, Bog, znači ima da imam 1000 ovdje mišića, alu, zamisli. Ja idem do 200, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Koliko imaš sad, molim te me, reci, molim te. 166. Ooo, Impe, vidi onog tamo iza, koliki je majmun.
Burazer! Ooooo, on nije normalan čovjek, vidim ja šta, brata, šta je ovo. Je, ja, pa kako ljudi ovo? Kako ljudi ovo, braćo moja? Da li ja mogu početi tu trenirati? Šone, pa dođe ovamo konju jedan. No dobijaš ovdje više sigurno, evo ja već imam 180. Pa mogu, evo sad mogu, nisam mogu, ja mislim, bilom zaključano. Hop, 1-2, 1-2, sam trening, Rocky, znači, Impe, jesi ti malo propao kroz ovu datku? Pa malo. A, jel da malo, ma ništa to ljudi moji, nije, lajkujte video ukoliko niste, i ja bi rekao da ovaj moj brat drži malo nakrivo ove tengove, ali to mi je nikako. Pa da, braćo moja, znači, halo, samo diže jednu stranu, polako ljudi moji, koliko im primaš? Mišića. Evo, imam 202. Dosta. 202? Vidi me koliki sam, gledaj me koliki sam. Koliki si? Gledaj. Evo, eto te ko govno, molim, šta? Evo ja treniram u razoru, ja treniram, znači dižimo tengove all day, all night. Molim, šta pričam, ne znam šta pričam. Dođite svi danas u 6 sati na live, znači live-ujemo im Padin Hrskadin i ja tamo svaki dan od 4 do 10, tako da navratite. Impe, jel trčiš? Moram ja krenuti. Evo trčim, dobijam brzinu, evo 14-12, 14-14. Ja ću trenirat do 200, ali buraz, mene prciba zaboli. Što on sam ne trenira? Pa ja moram prste ovdje trenirat da bi se on natrenirao. Šta ćeš? Uuu, vidi me sad kakav sam burazir, sad sam opasnoća. Impe, nemoj sad satrake, brat. Sad sam brži od tebe. Od koga bolam? Uuu, vidi, jesam malo. Uuu, Impe, jako da sam se tačno, vidiš, nisam malo prije bio ovoliko blizu kraja trake. Jel de? Pa dobro, kako staneš na nju, vidiš kako skočiš onda. A, jes. E, to. Trči konju, halo! Evo, 14,5, idem do 15. Bravo, majmune, znači, halo. Dobra igrica, čoveče. Moja igrica odlična, braćo, ja bolju igricu skoro nisam igrao, mislim, dobro. U stvar, pa i nisam, dobra je, odlična. Ocijenite vi ovu igricu dole u komentarima od 1 do 10, razumiješ me šta ti pričam, brat moj. A, imam brzinu 14.56, ti koliko imaš? 14.70, pade, joba, pa jesi vidio brzine? Joba. Sad smo da dosta brži, vidi konja, gledaj konja. Jebote, on bubika, Impe. O, Impe, burazir vidi ovo mno, oj, koliki ovaj brat im padne. O, veliki, ali ružan, pa tu ko i ti. Ne mogu dirati majmune, vidi majmuna. Ali kako su ljudi dosta, jedva čekam da se nabildam da i sve pobijem. Trening, sila, znači moramo im padne, moramo Titanic povuć. Znači, odmah smo tu nam je ljudi moje more, tako da posle ovog idimo im padin ja da vučemo Titanic. Ako me razumijete, znači, mislim brodove, kontate šta vam govorimo. I tu smo vjerovatno da dobijemo još više stagi. Šta je ovo? Prvi... A, vidiš, imaš... Kad se borili, ja imamo i to da se borimo. Ja propao kroz mapu, burazer. Što ne? Evo meni brzina 15, dosta. Ja propao kroz mapu, šta bi, braćo? Kako kad si propao kroz mapu? Još životam neki, pa brat me izgleda udario neki, znači ja sam... Izbacio me sa svijeta ovog. Oj, tu. Pa ja ne vjerujem, brate, koliko imaš tagi, Impe? Ne. Tagi 213. 213, pa dobro je, stižem ja te... Kako imaš? 194, buraz. Oj, Impe, ja trču. Idemo. I pa ja sam trčao, znaš, nisam da sam ja trčao. Možemo li mi šta kupiti, brate? Ne znam da li možemo, da li ne možemo, ali sigurno da možemo. Opa, evo ga, 204 Impe snagu imam, brate. Joj! 233. Vidi, on mene udara dok ja treniram. Pa što je debil, majmo... Joj, šutim. Impe, prešao sam na teži tengove, burazor. Meni se čini da su ovo teži tengovi. Ljudi, da li su teži tengovi? Ja mislim da jesu. Ajmo, samo trening, samo sila i tu. Koliko imaš snage? Još jednom me reci. Snage imam 233. Ja imam 221, ko te pita konju imam, molim šta mi je ljudi danas. Joj, šta je ovo, danas sam stvarno, znači danas sam stvarno lud, opičan što bi se rekli u glavu. Evo ja mislim, ja sam te stigao već po raz. Boga mi si ti dobar. Pa normalno sam dobar, red 236, ti koliko imaš? Evo, upravo sad imam 233. Ne treniram konju, trčim. Pa što trči, pa vi treniraš ti, ali ne treniraš što treba. Ajmo sad malo ove tengove. Hop, 1-2, 1-2, ljudi moji, šta da vam kažem, vidite i sam kak tam ide, ovo je još uvijek zaključano, ali polako, otključat će se, pa znači, halo, ide pa stani, mislim, ne ide pa stani, molim, ne znam šta pričam, šuti, e, obavezno ljudi, kupite naše Roblox majice, znači, u Imperator FX grupi, jel tako, Impe, jel tako? Da. Tako je, znači kupite majice da možete biti najjači. Znači vidite moje majice Šone Bratine i ima kod Impeta Imperator FX, logično, znači najjače majice uzmite kod nas u Imperator FX grupi u Robloxu i to ti je to kratko i jasno. Uglavnom, braćo moja, znači ja i dalje treniram, idemo do 300 snage i ja mislim da će to onda da bude sasvim dovoljno, znači sasvim dovoljno da mogu da krenem da nekog napadam, buraz. Uuu, Impe! Ej! Buraz, gledaj neki ovdje curije, znači gledaj koliko je snapil. Oj, ova mene mogla istući, padne. Jess!
Evo me treniram, nemoj da te curca cura istuče. Pa brother, da vidiš koliko je, znači i tebi mene mogla istućat. Ali ja više nisam stik, Šone, ja sam sad ovaj small fry. E, pa i ja sam bolan, bolan, pa šta ti je budal, pa nemoj sumljat u mene, konjino, džesim padne. Halo? Evo me, dižem neke bench presove. Uj, pa i ja dižem buraz. Opa, koliko imaš impe sta? A, impe napala! Impe. Jel, hoće te ubit? Oooo, evo me, rok, lik, neki legend me ubi, Šone. Legend me ubi. Pa što na nas, mislim što je... Šone, dođi vam, Borazan. Dođi vam, sa stilom. Gledaj, debila, pa nemoj me dira. Samo počni trenirat, kraj mene tu. Evo, počeo. Impe, on mene i dalje udara, men se čini. Pa i mene izgleda. Ali, pošto... Ljudi... Pa, a što? Pa što nas dira, bila? Znači, slušajte me ovako. To je to što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Šta je sad? Čekaj, sam da dođem do tebe, Dođi, evo, gdje si? Evo, ovamo skači, malo. O, Tarzane, vamo, ja tu sam. Eto me, stani, budalo, stani, imam 299 snage, koliko ti imaš? Moga ti, 296 im. Uj, nemoj zezat. Dođa te, Impe, rokne, dođa. Halo, govno, prije sporto, Impe. Ja ću rokne, dođi Boga. Oj, lov će osto, prije sporto, buraz, nije u red. Dobro, uglavnom, braćo moje, to je to što tiče ovog videa, ja sadam da ste vi uživali, ako jeste like, share, subscribe i posjetite brate Impeta, aj zdravo, poj, vidimo se i čujemo u live u 6 sati, ja.